stranošću da kuvam slatki kupus. Znači, evo vidite, tu sam narendala, znači šangarepu, kupus, bez pašternaka, ne volim, on toliko lep ima miris. Znači ide kupus, kupus je ovaj moj, vidite kak je lebio, krompir, šangarepa, pašternak, on slas daje, nećemo ga puno. Ali ćemo ga, znači ne treba ga puno. I sada ćemo još šangarepe. Šangarepa je uvijek dobro došla. Ona uvijek i zdrava. Neko ne vole, neko može samo ubaci kupusa i krompirić koji kuva, ali ja stavljam i ovo povrće. Evo vidite kako je to lepa. Prethodno sam stavila da mi se dinsta tamo luk, dve glavice luka. I dodala sam, znači, vode, sad nek se malo prokuva. I meso. Meso možete po želji koje vi imate, koje volite. Neko vole govedinu, neko svinjetinu, neko piletinu. Sve je to dobro. Bez mesa, normalno, nema ukusa. Dajte. Znači sve će to biti ovdje pripremljeno. Kao što sam vam i rekla, tu je celer. Nanu nesemo puno, ovo je francuska, ona jako ima opojan miris, znači stavit ćemo je malo. Pešun. Pešun na ništa. Kao svi znate da je pešun jako zdrav. Neki danas vetar duva, toliko duva da ne mogu ići, znači, na druge poslove. Evo sad ću vam nakazati, tu je sve spremno za bunec. Meso je prethodno stavljeno, evo ga, kuva se. Ja sam stavila, pošto ne ima ko da me snima, kameru sam okačila. To ću vam sad pokazati opet. Neko me zove, sad se izvinjavam. Da! Ajde, evo me, evo, kuvam ručak, ajde! Samo oko šporeta, da, evo, kuvam lep. Kuvam ručak, evo me. Dobar dan. Evo, moja komšinica, ja pravim snimak, izvinjavam se. Ovo je jedna komšinica. Evo, hoću kupus danas da kuvam. I ja sam metla kupusa, ono što ti dao. Evo, nije tako lepo, da. Ej, samo malo mesa i malo svega pomalo. I hvala Bogu, opet. Bez besa nema ništa, da posta ću, ja ću obično vodom, neko zalije paradajzom, a... Ja, malo, ja paradajzom malo neću. Da, šedi pa ćemo popiti kapoj. Ej, neću, sad smo pili, došlo mi ovaj, ja sam došla opet. Dobro, dobro, dobro.